jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Trenutna temperatura u Beogradu je 11 stepeni, 6. novembar, to već znate, ponedeljak, početak radne nedelje i verujem da ste spremni i puni pozitivne energije da započnete ovu radnu nedelju. Daleko je petak, pravo da vam kažem, znate i sami, ali uz program naše Balkan televizije sve je nekako lakše. Evo maksimalnih dnevnih temperatura za danas i u ostalim gradovima. U Subotici čak 17, u Novom Sadu i Beogradu 16, Kragujevac takođe 16, Loznica 18, Užice 17, kao i Niš, Negotin 13, u Sjenici najhladnije 10 stepeni, Vranje 16 i Priština 13 stepeni. A kao što ste navikli na samom početku naše emisije, listamo dnevnu štampu. Kurir danas donosi jednu ekskluzivu, dakle na naslovnoj strani Ivica Dačić. A on kaže: odlazim sa čela SPS-a. Ivica Dačić, ekskluzivno za Kurir, kaže: dosta mi je svega, svima sam za sve kriv i u partiji i u koaliciji. Podigao sam stranku iz pepela posle 5. oktobra, a sada hoće da me maknu, kaže šef socijalista reagujući na informaciju da Branko Ružić sprema puč protiv njega. Dakle, Ivica Dačić je potvrdio da ga ruše. Takođe, na naslovnoj strani Kurira, penzionerima od danas pod 5.000 dinara pomoći. Zatim, kraj mučkama, Zorana šalje mrku na robiju, u put ugrađeni loši materijali. To je jedna od vesti koja je obeležila današnji dan. Hajde da sada malo opširnije pročitamo ono o čemu smo govorili pre samo nekoliko minuta. Dakle, ekskluzivna ispovest šefa socijalista koji je potvrdio da ga ruše. On kaže da mu je dosta svega, mene u stranci ne mogu da smene, svestan je Ivica Dačić, mogu samo ja da odem, o čemu i razmišljam, moguće je da ubrzam kongres i verovatno se više neću kandidovati za predsednika, rekao je Ivica Dačić. Opširnije o tome na strani 2 u Kuriru. Zatim, euforija, bivši predsjednik Srbije je podelio utiske iz Moskve. Nikolić kaže: pričao sam sa Putinom puna 3 sata. Predsjednik Nacionalnog saveta za koordinaciju saradnje sa Rusijom i Kinom, bivši predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, rekao je da je tokom svečanosti u Moskvi, na kojemu je ruski predsjednik Vladimir Putin uručio orden prijateljstva, sedeo sa šefom ruske države skoro 3 sata i da su otvorili mnogo tema. Zatim, šef radikala zapretio, zastrašujuće, Šešelj kaže: ja sam tempirana bomba, razneću skupštinu. Nešto više o tome šta je dr. Vojislav Šešelj rekao pročitajte u Kuriru na strani 4. On je zapretio zapravo Nenadu Čanku. A o čemu se radi, kao što rekao, pročitajte u Kuriru. Zatim, kraj mučkama, krivična prijava zbog mahinacija, Zorana šalje mrku na robiju. Dakle, deo koridora 11 moraće ponovo da se radi, što će koštati dodatnih 8 miliona evra. Tužilaštvu za organizovani kriminal prijavljeno 14 odgovornih lica na čelu sa Milutinom Mrkonjićem. Asfalt je odmah ispucao, piše Kurir. Putevi Srbije u aprilu ove godine konstatovali su pukotine na asfaltu od 3 cm. Takođe, uočena su i ulegnuća iza mostova, kao i bele fleke na asfaltnom zastoru na mostovima. Utvrđeno je da su svi materijali koji su ugrađeni u osnovu autoputa neodgovarajućeg kvaliteta. Zatim, hit priča. Kancelarija za Kosovo i Metohiju podržala novi Folkerkin projekat. Marko Đurić reklamira Cakanin CD. Ovde možete da vidite i fotografije, gde je pokrovitelj čitavog izdanja Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Cakana kaže da CD nije komercijalan i to je jedan od razloga zbog kojeg su želeli saradnju. Zatim, dramatično upozorenja klimatologa: Beograd pod vodom, a Niš će uništiti suša. Tako danas piše Kurir na strani broj 6. Temperatura će u narednim godinama porasti za više od 3 stepena, što će dovesti do drastične promene klime u Srbiji i imati katastrofalne
posledice. Kurić se podsjeća na požare na jugozapadu i istoku Srbije, zatim u Vojvodini suša, velika suša je na jugu Srbije, kao i poplave. Dakle, više ovoj vesti na strani 6 u Kuriru. Penzioneri danas dobijaju po 5.000 dinara, dakle isplata stiže jednokratna pomoć. Isplata jednokratne pomoći penzionerima od po 5.000 dinara počeće danas, a novac će dobiti na isti način na koji primaju penziju, to jest na kućnu adresu ili preko šaltera pošte i tekućeg računa. Eto, koliko toliko lepe vesti za sve penzionere. Zatim imamo jednog problema na koji možda treba da se osvrnemo. Zbog glasne muzike mladi sve više gube sluh. Problemi sa zujanjem u ušima. Istraživanje koje je rađeno među beogradskim srednjoškolcima pokazalo je da 13% njih ima povremeno ili stalno zujanje u jednom ili oba uha i da je ono češće kod devojaka. Sve veći je broj mladih koji zbog izlaganja visokim nivoima buke imaju zujanje u uhu, zdravstveni problem koji može izazvati otežano spavanje, učenje, a ukoliko dugo traje čak i depresivno raspoloženje, a na kraju i gubitak sluha, rekao je profesor Medicinskog fakulteta u Beogradu, gospodin Goran Belojević. Reč je o jednom od teško rešivih zdravstvenih problema. Znate i sami, evo, svi oni koji se voze gradskim prevozom, pa i na ulicama Beograda i drugim gradovima Srbije, možete sresti mlade ljude koji sa slušalicama u ušima hodaju gradom i na neki način pa i đuskaju i pevaju, ne čuju šta se događa oko njih. To može biti veliki problem kada govorimo o bezbednosti u saobraćaju, obzirom na to da se ne čuju ni upozorenja vozača, tačnije onih ljudi koji su za volanom. Dakle, za sve postoji neko pravo vreme, ali slušalice pokušajte da izbegnete koliko god je to moguće. Evo što dobijemo prodajom Galenike. Piše Kurir, Brazilci donose 50 miliona evra i 900 sigurnih radnih mesta. Da li će se to obistiniti? Nećemo da prognoziramo, sačekat ćemo da vreme pokaže svoje. Više o tome na strani 9 u Kuriru. Dakle, potpisali su ugovor Knežević sa kupcima Galenike. Možete to pročitati na strani broj 9 u Kuriru. Zatim, evo jedne potresne vesti. Muškarac iz Prokuplja osumnjičen za napastovanje, oteo ženu ispred kafane, silovao je pa pobegao. Dakle, ZJ, koji još uvek pod inicijalima, ima 58 godina, policija je prijavila da je u subotu uveče seksualno zlostavljao Vesko R, koji ima 40 godina, sa kojim je 13 godina bila u vezi. Dakle, Kurir piše i o ovome, zatim nesreću u Rovinju, znate i sami, o tome se dosta govorilo. Toni Cetinski imao je jedan nesrećan slučaj i o tome piše Kurir svakako. Feljton Kurira, ubistvo dobrog dečaka, najveća nerešena ubistva iz 90-ih, o tome piše Kurir. Dakle, Petrović je izrešetan 28. februara 1998. godine rafalima iz automatske puške dok je u svom Jaguaru čekao na semaforu na zelenjaku. Bojana Petrovića najbolje opisivao jedan bivši policajac. Kaže, svaki opasan kriminalac želeo bi da izgleda kao on. Ja mislim da treba da se ipak ugledamo na neke ljude koji nisu kriminalci, već imaju svoja čestita i poštena zanimanja. Tako da, na neki način to je to poruka da malo povedemo računa o tome ko su nam danas uzori i koga veličamo, iako jedna od Božijih zapovesti kaže ne pravi sebe idola niti kakva lika, nemoj im se klanjati niti im služiti, tako da možda treba da uzimamo neke ljude za primjer, ali ne treba ni slepo da pratimo tuđe puteve. Dakle, Kurir se svakako bavi estradom, reality show programima kojih trenutno, ja mislim, ima dva, nisam 100% sigurna, ali tamo se dešavaju raznorazne stvari, pa eto, ukoliko želite da se raspoložite, možete pročitati neke interesantne priče, mada one često nisu samo interesantne i ne služe isključivo za laku zabavu, već nose sa sobom raznorazne poruke.
o kojima ne bih sada nešto opširno govorila, ali znate i sami šta se sve dešava u reality show programima. Uglavnom tu nema nekih zdravih priča, lepih saveta i ljubavi i tako dalje. Ima ljubavi, ali znate sami kako se one završavaju. Više su tu neki onako nategnuti odnosi, pa svađe, pa čak i tuče. Imamo priliku u današnje vreme da gledamo i nasilje uživo, iako se toliko borimo protiv njega. Ukoliko imate bilo kakav komentar na ovo o čemu sam govorila, možete nam se javiti, ili ukoliko imate bilo kakav komentar vezano za stanje u našoj zemlji, možete nam se javiti na broj telefona 011-265-0485. Dakle, 011-265-0485. Za sve ljubitelje sporta, dakle, bilo da ste Partizanovac ili Zvezdaš, večeras žestoko, košarkaški derbi, spektakl Partizan i Crvena zvezda. Dakle, ljuti rivali s renoviranim ekipama i novim trenerima u odnosu na prošlu sezonu ulaze u možda najneizvesniji okršaj u poslednjih nekoliko godina. Dakle, evo, volila bih da mi se jave i Zvezdaši i Partizanovci, pa da vidimo šta prognozirate, šta će se to dogoditi večeras, ko će odneti pobedu. Biće žestoko. Dakle, evo, ovako izgleda sportska strana Kurira, kao što možete i da vidite. Evo i o čemu danas piše Blic. Blic donosi jedno rešenje kako ćemo podmladiti migove. Blic otkriva tri faze remonta i modernizacije naših 10 lovaca. O tome smo svakako govorili kroz naše emisije. Da li su nam migovi zaista potrebni ili će nam doneti dodatni trošak obzirom na to da nisu u funkciji i upotrebi, ali više o tome čitajte u Blicu. Još jedan apel Blica koji iz dana u dan apeluje na istu stvar, ali svakako s razlogom: vakcinišite decu jer je sve veći broj zaraženih od malih boginja. Beba od 3 meseca obolela je od morbila, tako danas piše Blic i apeluje na to da treba da vakcinišete vašu decu. E sad ovako, da pročitamo kako ćemo podmladiti migove na koji su mnogi i tekako ponosni. Evo, tri faze projekta remonta i modernizacije migova 29. U prvoj fazi standardizacija 6 migova, dakle, tekući remont do kraja 2018. godine. U drugoj fazi postepeno produženje veka svih 10 migova za još 10 godina, od 2018. do 2021. godine. U trećoj fazi modernizacija svih 10 migova i upotreba i nabavka vođenog naoružanja. Nakon pregovora sa ruskom stranom znaće se detalje realizacije treće faze projekta. Dakle, migovi će leteti još 10 godina. Dakle, godina proizvodnje, broj migova i rok trajanja nakon remonta, one koji su proizvedeni 87. trajeće do 2027. one koji su 89. do 2029. 90. do 2030. i 91. logično do 2031. godine. Više o tome na strani 2 u Blicu. Dakle, Blic se takođe bavi sličnim temama kao Kurir, na možda malo drugačiji način, ali evo, Blic donosi jedan priču o skandalu veka. Zapravo, rajski papiri otkrili veze elite sa offshore kompanijama, Putinovi ljudi, kraljica i Madonna sakrili mutne milijarde. Milijarde evra vredni poslovi, tajna bogatstva i neplaćeni porezi u koje su umešani šefovi država, plemičke porodice, sportske superzvezde i ličnosti svetskog jet seta isplivale su u javnost zahvaljujući radu mreže istraživačkih novinara. Dakle, skriveno bogatstvo svetske elite nalazi se na ostrvima Kajmanskim. Tako da, nešto više o tome na strani 6 u Blicu. Na strani 8, bliske veze bivšeg sudije i poznatog advokata, Vučinić svom ortaku Tomanoviću odobrio čak 11 miliona. Sindikati danas na sastanku sa resornim ministrom, bahata direktorka pošte moli Ljajića da joj sačuva
da je sačuva fotelju. Mira Petrović, kontroverzna direktorka, zapravo vede direktorke pošte i potpredsednica PUPS-a, pokušava da iza sebe izdejstvuje privatni sastanak sa ministrom Rasimom Ljajićem i da tako opstane u javnom preduzeću dok sindikati traže njenu hitnu smenu. O tome danas na strani 9 u Blicu. Svakako i Blic piše o penzionerima i o jednokratnoj pomoći koju će dobiti danas, dakle 5.000 dinara. Mala deca na udaru, vakcinacija je veoma važna. Evo još jednom da apelujemo, male boginje posebno su opasne po malu decu, a komplikacije kojima su najpodložnije oboleli uzrasta od 5 do 20 godina mogu biti veoma teške, pa je vakcinacija izuzetno važna, ocenjuju stručnjaci za Blic. Izdavanje stanova na dan podiglo je kirije studentima. Znate i sami koliko je teško doći u Beograd, izdvojiti novac za stanarinu, uplatiti školarinu ukoliko niste na budžetu. Veoma teško, za sve one koji ne znaju. E pa, pojavili su se, znate i sami, stan na dan, to se tako zove. Izdavanje stanova na dan je podiglo kirije studentima. Cijene iznajmljivanja manjih stanova u Beogradu i Novom Sadu, koje najviše traže studenti, skočila je najmanje 25 do 30%, jer stanodavci više zarade ako ih iznajme turistima. Složit ćete se sa mnom da i turisti moraju negde da se smeste kada dođu u naš lepi Beograd ili pak Novi Sad, ali u svakom slučaju treba da mislimo i o našim najmlađima koji dolaze u Beograd kako bi se školovali, a kada se iškoluju nadamo se da će ostati u Srbiji, da neće otići iz nje kao mnogi mladi pametni ljudi koji ne mogu da žive od svog rada. Samo kratko da pročitamo, tačnije da pogledamo naslovnu stranu dnevnog lista danas. Ja izvirujem iza dnevnih novina. Dakle, Vesna Rakić, kandidatkinja Nove stranke za gradonačelnicu Beograda, kaže nismo za to da Šutanovac predvodi zajedničku listu. Demokratiju guši svaka vlasti, to je naš izvorni problem. Stavovi Saše Jankovića joj nisu jasni, pa zato nisu ni bliski. Nisam profesionalna političarka i to neću postati. Tako kaže Vesna Rakić. Tako da, nešto više o tome pročitajte u dnevnom listu danas. A sada ćemo, poštovani gledalci, pogledati promo. Odmah nakon promova pridružit će mi se gospodin Dušan Janjić, politički analitičar. Sa njim ćemo pričati i o Ivici Dačiću i onome što se dešava u svetu. Dakle, ostanite uz nas i telefone u ruke. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Ja mu kažem ovako, kaži ti meni kako je bilo. Stvarno. A onda ćemo zajedno da lažemo ako treba. I da vidimo od čega treba da se plašimo i na čemu treba da insistiramo. To jeste suština priče našeg zanata. Šta znači to onda ćemo zajedno da lažemo ako treba? Pa mislim da lažemo, nećemo da lažemo, prećutat ćemo. Znate, laž su dve stvari. Ja nikada, tvrdim da nikada, nisam slagao u sudu, u domaćem. U Hagu sam užasan. Ali ovde nisam. Ali sam prećutao po hrišćanstvu. Vi ste se ogrešili i čutanjem, ne samo negovorenjem. E, prema tome, da sam prečutao stvari koje sam znao, znači lagao sam. Prema tome, ja jesam lagao, ali čutanjem. Nikad nisam doveo lažnog svedoka da sam podmetao dokumenta i da sam se bilo čime bavio, što nije dostojno jednog advokata. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati.
poštovani gledalci, evo nas opet u studiju. Pauza je kratko trajala, mi nastavljamo dalje. Meni se pridružio gospodin Dušan Janjić, politički analitičar. Dobro jutro i dobrodošli, gospodin Janjić. Dobro jutro. Kako ste? Dobro jeste, vama želim. Hvala, pijemo zajedno. Je li prva jutarnja kafica? Dobro, ja se radam da ću vam doneti sreću, da ću vam povučem nogu pa da cijela radna nedelja bude dobra i kako treba. Evo, na naslovnoj strani Kurira zaista jedna vest koju Kurir ekskluzivno donosi, da je Ivica Dačić potvrdio da ga ruše i on kaže da mu je dosta svega, da odlazi sa čela SPS-a jer se navodno sprema puč protiv njega, a sprema ga Branko Ružić. Vaš komentar na čitavu ovu. Da li je ovo još jedna predizborna možda manipulacija? Da, sasvim moguće. Ali inače, koliko ja pratim već jedno 5-6 godina, u SPS-u postoji jedna struja opštinskih rukovodilaca, mlađih ljudi, pa i nekih koji smatraju da ova vrsta politike koju Dačić vodi, da živiš u senci Vučića, nije dobra za SPS. I nekako su oni uvek Ružića isticali kao svog kandidata. Mislim da je ta neka podela jedva izbegnuta pred izbore 2016. Više ne znamo, svaki godine su parlamentarni izbori. Na glavnom odboru, kada je Dačić napravio taj dogovor sa Ružićem. Dakle, očigledno je da je vreme Dačiću prošlo. U svakom pogledu. On je dao šta je mogao i više na ono šta je mogao. I u stranci i u, da kažemo, javnom političkom životu je sada da li će se ovom prilikom oni pred izbore spremiti tako što će možda Ružića ili neki drugi tim staviti napred. To je sad njihova odluka. Verovatno bi imali više šanse sa Ružićem. Drugo, kriteriji kojima je Dačić vodio unutrašnju politiku stranci, a onda i politiku stranke, su odavno zavisili, ja to lično znam, kad su bio neki pokušaj saradnje Aktivne Srbije sa SPS-om, to je nemoguće. Jer vi prosto ne znate koji lobi u ime Dačića odlučuje, onda se on sakrije iza jedne od ličnosti koje ga posle napusti. Tako da, to stvara neizvesnost i kod partnera, a možete misliti kod ljudi koji su ušli u stranku i koji pokušavaju da, da kažemo, iz te stranke nešto naprave i za sebe i za društvo. I posljedna stvar oko toga, SPS je još bio možda jedini, ajde kažemo, dinosaurus te stranke 90. godina koje su se čuvale, pošto su nasledile komunističku partiju Savez komunista, sačuvale, nasledile neka pravila unutrašnje discipline, rada, prepoznatljivosti. To drugi nemaju. Oni to zaista imaju bez obzira kom sloju pripadaju, ali izgleda da je i tome došao kraj. Da jednostavno kažem da ovo što je Vučić primenio ovde sa SNS-om, to je inače jedan recept širom Evrope, to je da imate jednu koncentraciju novca, kontrolu nad službama i medijima i onda vama stranke zapravo postaju samo alibi. One se rastaču. Znači, Vučićev način vladanja je razbio sve stranke. Pa i sam SNS, to više nije stranka. To je pokret u kome predsjednik i ne zna da li ima 600.000, 300.000, koliko uopšte ima ljudi. Tako mora i SPS da plati cenu tome. I svi će to platiti. Dok se ovde ne urede zakonski okviri za finansiranje stranaka, dok se ne prekine ta veza između prisvajanja novca koji nije tvoj i naravno kontrole medija, oni moraju postati samostalni da biste imali partijski život, samostalni, svojinski, a onda i glavu. I da kažem da je najbolja ilustracija toga da je već blizu kraj te vrste politike za Srbiju. Srbija je siromašna, ne može ona da rodi tolike milijarde i milione, osim naravno ako nemate vezu s Rusijom kao Nenad Popović, pa onda možete s kraljicom da držite pare negde sa strane. Ali namerno sam to spomenuo jer je to početak kraja. To je apsolutno nešto što više ne može da ignoriše ni Ana Brnabić, ni Madonna ima običaj da ignoriše takve stvari, ani Vučić. To je nešto što mora da otvori pitanje
a ima velike veze i sa ovim SPS-om, dok li će se tolerisati ruski uticaj, dok li će se ta finansijsko podrivanje preko pojedinih ljudi tolerisati, odnosno dok li će se država prodavati. To je jedan od problema i Dačića. Njega mnogo voli Lavrov, ali ga ne vole toliko ni u samoj stranci, ni u javnosti, jer ipak SPS je nasledio, rekao sam, onu tradiciju koja je vikala mi smo samostalni, mi smo nezavisni i nije baš nikad bila toliko rusofilska, čak i ono doba kad je Milošević vezivao i Mira Marković svoju sudbinu za Moskvu. Da li evo Ivica Dačić podseća da je on posle 5. oktobra podigao stranku iz pepela? Možemo li to da mu osporimo? Pa ne možemo, ali ne možemo ni da pripišemo samo njemu. Dakle, da budemo, šta je on to dobro uradio tada? Shvatio je šta radi ona druga strana i napravio je mnogo grupa građana. Među Vlasima, Bugarima. Tako da je taj, u stvari, on je privremeno, što je bio jako dobar taktički potez, taj SPS, taj udarnik koji je bio trn u oku i, da kažemo, novo formirane javnosti i simbol gubitka, ko se uhvati s gubitnikom gotov je, on je njega malo pritajio, ali preko grupa građana je uspio da pridobije nove ljude. Ali, pazite, objektivno, da nije bilo suremnjivosti između Đinđića i Koštunice, pa Koštunica podržavao SPS da bi oštetio Đinđića, a Đinđić je oživao mrtve radikale da bi oštetio Koštunicu, toga ne je bilo. I opet se vraćamo, ne zaboravite, Moskvu. Moskva je itekako imala ulogu u 5. oktobru, u tom kompromisu koji je pravljen između službi i političara, i onda su oni, naravno, žrtvovali, morali da žrtvuju Miloševića, nije ni bilo teško Jelcinu, ili nije ni izvršio zadatke koje nikad nisu žrtvovali njegovog brata Boru, koji je to vrlo lepo izvršavao zadatke, ali oni nisu želi da ispuste jedan kanal uticaja, što je bio SPS. Tako da je i uloga Moskve tu bila jako važna, ali uloga drugih partnera, ali nema spora da je Ivica, jedan, kako ga zovu, oni ga zovu Mali Napoleon. Nije on Mali Napoleon, je Mali, naravno, iza Napoleona, ali jedan izvrstan taktičar, izvrstan. Je to znači da je izvrstan političar? Pa, za srpske prilike ovakve kakve su, verujte, to što je on progutao u zadnjih par godina i od lične kontrole Vučića nad njim do ove razne stvari, danas jedna izjava, sutra jedna druga izjava, to jako teško bi... Znači, ima on nešto što bi mi mogli da kažemo što odgovara sadašnjem trenutku, ali da poželimo da sadašnji trenutak nestane i da ta vrsta političara ne dobijaju više ovakav uticaj u vlasti, jer oni su u stvari simbol naše propaste. Gospodine Aniću, evo, pominjali smo Moskvu, pa da tu bar pričamo, ostanemo u Moskvi. Bivši predsjednik Srbije Tomislav Nikolić pričao je puna 3 sata sa Putinom. O tome se pisalo da će biti nagrađen, tačnije da će dobiti orden, to se i dogodilo. Kako vi u ovom trenutku gledate na čitavu ovu priču? Obzirom na to da smo o predsjedniku Nikoliću u poslednje vreme zaista mogli da pročitamo sijaset negativnih priča koje se tiču kako njega, tako i njegove supruge, bivše prve dame, mnogih malverzacija koje su tek sada isplivale na površinu. A onda sa druge strane imamo čoveka koji je dobio, jel da, orden prijateljstva od Putina, što nije za potcenjivanje, jel tako? Ne, nije za potcenjivanje. Privatno može se reći ili na nivou fenomena da je Nikolić ostvario svoj životni san. On je govorio da je, kako on to govorio još dok je bio predsjednik Srbije, da je njegov deda, njegov otac, pa i on, oni su voleli Rusiju, pa i on voli Rusiju. Dakle, čovek voli Rusiju i čitava ta, da kažemo, vlast se nekako u doba Nikolića pretvorila u family business. I ne samo na strani Nikolića, a on je bio taj mali čamac koji je bio vezan na veliki ruski obaveštajni i drugi finansijski brod. Ovo je neobičajno.
shvate da se radi o nekom, ajde da kažemo, svetskom režiseru, pa da prave razgovore, intervjue, to bi se razumelo. Da se radi o nekom vidljivo uticajnom političaru, i to bi se razumelo. Radi se o čoveku koji u nekoj vrsti, što se srpske javnosti tiče, svetle izolacije i polupenzije. Dobro. Ali, očigledno, ako ga Putin primi, da je to jedna ozbiljna poruka za Vučića, pre svega ovo mora se zabrine, a i Srbija treba se zabrine. Tri sata voditi razgovore s Putinom, pri tome ste na poziciji koordinatora strateške saradnje sa Kinom i Rusijom. Neće nikad imati tri sata u Kini, ne bojte se. Očigledno da je Putin povukao jedan dobar šahovski potez i ćemo posljedicu uskoro videti. A ja sam i očekivao da Rusija konačno odgovori Vučiću. Ne Americi, Vučiću. Dakle, ovo je bila indirektna poruka. Ovo je bila indirektna i direktna poruka. Pazite, ako se sjetite, kad je u toj pripremi za taj slavni svoj izlazak, a možda i povratak na scenu, Nikolić boravio u Sankt Petersburgu i bio gost sadašnjeg našeg, da kažemo, počasnog konzula, nekadašnjeg šefa federalne službe, da se posle toga vratio osnažen novcem, kampanjom, pa je čak počeo da promoviše vina umjesto rakije. Savjetovali ga ljudi. Mislim da on ovdje je dobio korisne savjete za ono što, nažalost, čeka Srbiju do marta meseca, i da će se Nikolić pojaviti kao jedan aktivni kontrolor kretanja Vučića, da ne bi slučajno mu palo na pamet da zaista ode u Evropsku uniju. I on ima mehanizme za to. I Rusiji je sad ta faza potrebna. Tako da, evo, sačekajte brzo, kod Nikolića nema, baš to je sad neka njegova prednost na drugim političarima. Kod njega nema puno taktike. On to, kad se pripremi, on ume onako da, kako kažu seljaci, da lagucka dok traje priprema, ali kad se pripremi, on odmah krene i ne treba biti nestrpljiv, vidjet će se vrlo brzo da ti razgovori, naravno, nisu mogli da se tiču Katalonije, nisu mogli da se tiču svjetske politike, nuklearno oružanje, Nikolić to ne razume, ali da se ticao budućnosti Srbije, da je ohrabren Ivanov ponovo, čim se pojavi Nikolić u Moskvi, ohrabri se Ivanov u Skopju, vidjeli ste njegove izjave, da su na isti način govorili Ivanov i Čepurin. Vjerovatno su to rečenice koje su saopštene i Nikoliću u Moskvi. Da, čini mi se, ne znam da li, evo vi ćete nam objasniti, da li se negdje podcenjuje taj politički uticaj Tomislava Nikolića, obzirom na to da svi oni koji se deklarišu kao opozicija, kada treba da napadnu nekoga iz Srpske napredne stranke, obično to bude gospodin Nikolić. I onda kažu, pa dobro, nije da ne kritikujemo članove Srpske napredne stranke, ali zaboravlja se da su Nikolić i Vučić za sada poprilično suprotnih mišljenja. Kod slabe opozicije uvijek to tako bilo. U stvari, oni prvo na ženu navale. Prvo na Dragicu, pa preko Dragice do Nikolića. Ponekako Nikolić ostane u senci, a onda oni bili do Vučića, ne smeju, pa bi Nikolića. Pa onda sina malo. Pod pogrešnom pričom, ako njih razvoje. Ali to je, tako je bilo i s Miloševićem i Mirom Marković. To je vam uvek signal da vi nemate dobre igrače na drugoj strani. Jer onaj ko sebi komplikuje život, naprijed futbaler koji kad treba da go beži pozadi, to nije dobar futbaler. Dakle, on ne zna kako da go. Tako da, Nikolića ja nikad nisam podcenjivao. Ako ćemo realno da gledamo nastanak SNS-a, to da je on bio politički otac Vučiću, nažalost, jeste za Vučića. On imao dva oca koji se teško osloboditi njihovog idejnog nasljeđa, Šešelja i Nikolića, i zaista čoveka razumem što čita sada popozne dane Webera i čuda. Mora čovjek da čita, to iz glave izbaci. Ali to je jedna, ako je onaj Šešelj imao sve performanse, što ja zovem bosanska politika. Malo svilen gajtan, malo skandal, malo velika buka, pa onda velika izdaja. Nikolić ima onu upornost taktiziranja na nivou
upoznavanje svakog sela. Drugo, Nikolić zaista ima ubeđenost da nama neće ništa dobro biti sa Zapadom. On sebe ne vidi kao deo Šumadije. On čovjek ima svoj taj identitet u koji ja potpuno verujem da on zaista misli da je on negde neki potomak nekog Belorusa koji se slučajno zateko na putu kroz Šumadiju i da je on na pogrešno mesto. Tako da on ima ubeđenost, ima ozbiljnu komunikaciju sa svojim najužim krugom. On svoje ljude ne izdaje, celu porodicu je smestio. Od Kine do i sinove i sve. Znači, on vodi jednu politiku koja, naravno, se uopšte ne bavi tim šta će biti sa Srbijom i to dok ja ne sredim svoje lične stvari. I to se videlo kad je odlazio. Dobro. On je bio kamen u cipeli Vučića. I šta je on ispregovarao? Nastavak besplatnog stanovanja, posao za koji dobija novac. Prvo je to napravio. E, ta vrsta političara će uvek oko sebe da organizuju i da isplate ako treba. I to on radi. Vidite koliko on štiti ovoga Cvetanova, ovog svog finansijera, koga Bugarska ne može dobije nikako. Tamo ga čeka sporo 4,2 milijarde. On ovde, azile, odjedanput Vrhovni sud, ne može da se izruči lopu. Kako ne može se izruči lopu? Ne može, zato što je pripadao ruskoj megagrupi. Jasno. Gospodin Janić, da vidimo ko nam se javio. Da, jak je političar, ne treba pocenjiti, još će se čuti o Nikoliću. Da. Dobro jutro, poštovanje. To poštovanje također, gospodine Janiću, mi smo se odavno čuli. Kao, vi znate koliko ja vas cenim i vaše komentare. A sam teo da vas pitan, kako vi komentarišete ovo neodazivanja Tomislava Nikolića na ove dve proslave što su bile i to su ipak, to je rang, ne znam, visočan proslavu u smislu, slavili su godišnicu i ne znam šta još veze, dugo on nije bio tu i odgovorio idem tamo gde me zove. Da, hvala što ste se javili. Pa, jasno, ne treba komentar. To sam rekao, ne podcenjujte Nikolića, slušajte šta on govori. Znači, njega očigledno tamo ne žele ili ga bar voljno ne žele. Jer zašto? Suviše se u svom mandatu Nikolić vezao za Rusiju. A Vučiću bi malo odgovaralo levo, malo desno, malo napred, malo nazad. To je upravo ono što je nekad radio Tadić, pa su ga kritikovali. On 4 stuba, sad zovu 4 stolice. Nikolić se suviše vezao za jednu, drugo. Ne isključite ni Nikolićevu zapravo želju da na neki način sebe predstavi kao političkog oca koji je ubijen i čoveka koji je zanemaran, a koji je zaista, to nisam rekao, on je doveo 20 i nešto poslanika u formiranju SNS. Vučić je tad nestao, on se pojavio posle 15 dana. Dakle, on ima jedan kontrolni paket i on očigledno svojim odlaskom, ne odlasima, podstiče te njegove ljude, jer ti njegovi ljudi se nisu nalazili na tim proslavama. Oni su unutar strukture, oni su u parlamentu, ali njih je neka nova, da kažemo, kako to onda, kod nas uvek imate prvoborce i ovi koji su došli posle. Ovi koji došli posle su u stvari od Marka Đurića na ovamo zauzeli ta mesta. I očigledno je da Nikolić ima malo, da kažemo, ja se ne slažem s tim, ali on ima malo pravo na svoje lične časti i uvređenosti. Ali to ima političke posljedice, ohrabrenja njegovih ljudi, za koje ja mislim da ima oko 20-ak u delegaciji SNS-a u parlamentu, a verujte, to je već jedna ozbiljna parlamentarna stranka, jedna ozbiljna politička grupa. Tako da Nikolića ne treba gledati samo kao jednog čovjeka koji reaguje impulsivno, ima uvek promišljenosti u njegovim izjavama. Da, on je izjavio da nije čak bio ni pozvan. Ne, da nije baš... Pa verujem da ne bi lagao. Da. Evo da prokomentarišemo malo i nekako se vrti oko Rusije i Amerike, ali ambasador Rusije je udario na Trumpovog izaslanika. Kaže, u kuriru Rusije ismejao Amera. Čepurin je izgovorio, izjavio da je Hoj Ti 75. zamenik 24. pomoćnika zamenika Sjedinjenih američkih država. Hoj Ti, čije smo mišljenje toliko prenosili, uvažavali, komentarisali, pa i pojedinci ga se čak i slepo drže, jel?
Pa, malo telo liči na Ivicu Dačića, brojati ko je koliko popio, ko je u kom redu, a onda sam jedva zaplitati jezik. Pa naravno, ono što je neko rekao Boško Jakšić, mislim, ali to je poznato. Uvijek je važan glas, a ne glasnik. Vi možete ubiti glasnika zato što vam se glas ne sviđa i to se desilo u javnosti. Mada Hojti je taj glas tri puta prenosio. Radi ovaj put jednostavno iskorišćena situacija da on se dolazi za ambasadora u region, da će nadzirati celu stvar i preko njega je poslata onako najjača alarm poruka, ne možete više da petljate. Ili ste za Evropsku uniju, a to znači za dobre odnose sa Ameriku, ili ste za Rusiju, pa radite što hoćete. E, bilo je očekivano da će ruski ambasador odgovoriti. Bilo je očekivano, sam govorili i oko Nikolića, će Moskva uzvratiti. Moskva će uzvratiti. A ovaj ambasador je jedna vrsta ambasadora upravo za taj fajt, kao to neko zovu, Amerikanci su imali tu neke predstavnike te vrste, samo sa više moći, operativne, kao Montgomery, ali to se zvalo ono, kao oni to zovu građanska civilna diplomatija. Ma nije, to je udri u glavu kad ti neko duguje. Dakle, ovo nije toliko uvreda Amerike koliko je uvreda Srbije, da ja otvoreno kažem. I za blažu stvar, za jedno upozorenje ili za prenošenje nalaza ukrajinske vlade da je Srbija platforma, most sa koje se ruši Evropska unija i Evropa, taj ambasador je došao dotle da ga je državni sekretar Tončev maltene rekao mu pripremi se za odlazak. Ovo je neka situacija u kojoj, naravno, ne sme miljenik Lavrova da reaguje Dačić, ne verujem da će i Vučić, verovatno će i Brnabić kad to da zaboravi, ali ovo je jedna situacija kada zovete ambasadora, ako smete, a ovog ne smete, zato što mu dugujete, i da mu lepo kažete, gospodine, ovo nije to, molim vas, nemojte nas terati dalje. Jer vidite šta se nama vrlo brzo može desiti, upravo ono što mi žalimo se da nam drugi primenjuju, dupli standard. A šta ćemo mi da uradimo ako, na primjer, Ukrajina donese odluku da više ne šalje ambasadore u Srbiju? Mislimo da je to jednostavno. Mi mislimo da Ukrajina nema moć i u, ne znam, Slobodnoj trgovičkoj organizaciji i Ujedinjenim nacijama, da Ukrajina nije priznala Kosovo. Mi stalno pričamo o pet zemalja, a Ukrajina, kako god bila u sukobu s Rusijom, polovina ruskog establishmenta, dve trećine savjetnika Putina su rodom iz Kijeva. To su veze koje mogu imati mnogo, mnogo šire posljedice. Dakle, po meni ova izjava ruskog ambasadora priliči ni njemu, ne priliči Putinu, ne priliči Srbiji da je sluša, a verujte, što se tiče izjava IEA, dobro. Pa mi smo samo čuli iz interpretacije Vučića. Mi ovako direktno nismo čuli, a ako ćemo rangu, pa njegov rang je veći od ranga ovog ambasadora. Mislim, ako ćemo rangu. Ali o glasu ćemo. O uticaju mnogo je veći. A glas je zabrinjavajući, jer nam je jednostavno saopštio nešto smo mi svi znali. Ako želite da sedite na svojoj stolici, opredelite se šta vi želite od vas da uradite. Ako niste u stanju da to uradite, vežite se za nekog od nas. Znači, ovo je po meni od posljednjih alarma i ruska izjava da mi ne znamo gde idemo. Da, da se opredelimo na kojoj će strani biti ta naša stolica. Ne, gdje mi idemo? Šta je to? Vučić pričao, sedi na srpskoj stolici. Reci mi od čega se sastoji srpska stolica. Jasno, jasno. Da vidimo ko nam se javlja, gospodine Janjić, ovoga jutra. Hvala vam na strpljenju. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Blagoje Ristović ovdje. Poštovanje. Ja sam Dušana Janjića zapamtio dok je još bio student, s tim što sam ja mislio da on iz Bosne, jer je bio sekretar Komiteta Saveza komunista za studente. I od tada ga pratim i hoću ovo da kažem. Ovi koji rade u tim nevladinim organizacijama za zapad su odabrani s
sve sami bivši komunisti ili deca komunista, jer niko od nas ko nije bio komunista ne bi radio protiv svoje zemlje kao oni što rade. A posebno kad ste vi, gospodine Janjiću, sa Kosova, prosto mi je neverovatno da ste prihvatili tu ulogu koju sada imate, ne skidate sa medija i širite antisrpsku propagandu. Hvala što ste se javili. Pa, očigledno gledalac je nešto u svojoj glavi prespojio. Ja nikad nisam bio sekretar Saveza komunista studenata. Koliko se znam, ni jedan Janjić to nije bio. Jedan Janjić iz Srbije, Srbijanac, koji je vodio Omladinu. Dobro. I zapamćen je po tome, mislim da je to bilo na početku prodara Milošević, što on rekao, ja takvu politiku već da podržam i podneo ostavku. Mislim da se zvao Milan Janjić, znači, to ne. Ja jesam bio u Savezu komunista, ovo želim da mu kažem, i da je on iole obavešten o policiji, on bi znao da sam ja zapravo kao član komiteta pravnog fakulteta odbio da sudim, presuđujem, da glasam za isterivanje sa fakulteta Koštunice i drugih i da u to doba to jednostavno značilo nikad nećeš napraviti veliku partijsku karijeru, ali jednostavno zahvaljujući tome da sam tada odbranio kao mlad čovjek svoj stav, ja sam imao prijatelje, Koštunicu i ostalo sve vreme i to smatram veliko, pa i Šešelja, znate. Šešelj da nije naišao na tu podršku, da mu se dostave, čemu on u ovom studiju govorio, naravno Šešelj kao i svi iz Bosne malo hoće da sakriju, da mu nisam dostavio neke stenograme koje mogao da na sudu da pokaže, ne bi mogao da dobio bi mnogo strašnih godina zatvora. A ja hoću da kažem ovo, da ovo sam namjerno ispričao, to što ljudi vole da kvalifikuju, da pljunu drugoga, to je nažalost jedna deo kulture, ali moje lično iskustvo je, budite svoj, radite svoj posao, pa će vas biti kad vas zovu. Znate, u mediji idete kad vas zovu, dođe penjat kad vas zovu. Tako je, niste sami došli ovdje. Pa da vam kažem. Gospodine, što je ratno čini, ali ja svojom voljom ne idem na Pink već godinu i pol. Niti me oni zovu. Niti me oni zovu. Jave se kao prijatelji. Dođe vreme kad se s nekom interpretacijom politike razdvojite. To je ljudski. Da ste u politici, da ste ovakav kakav svoj čovjek predstavlja, verovatno ne biste mogli to da kažete, a da je ono što ja zagovaram antisrpsko i na Kosovu, verujte, ne bi ja mogao da odem na Kosovo i da razgovaram sa Srbima i Albancima kako idem. Jednostavno, mi volimo i o fudbalskom timu i o Kosovu, svemu se izjašnjavamo, a da nikad nismo tamo otišli ili vidjeli, tu je Vučić u pravu. I mnogo volimo da mrzimo i tu je, nažalost, Vučić u pravu. Da. Gospodine Janjić, ajmo samo za kraj neke kratke prognoze. Šta će se dogoditi na beogradskim izborima? Imate li uopšte ideju? Do beogradskih izbora mi ćemo proći ovu, da kažemo, što diplomatsku, što javnu, medijsku, kataklizmu, što kaže kataklizma, komunizma, evo da pratimo gledalca. Dolazi ruska kontra, na to mora nešto da se kaže. Znači, oko tog orijentacije, ali to nije spoljno politička orijentacija, se ne lažemo. To je pitanje da li će se ići sa takozvanom agendom za Evropsku uniju ili neće. Ticaće se i Kosova i ostaloga. Beogradski izbori, ako bude kao što je do sada bilo, a teško sad govoriti šta će biti u februaru, martu, aprilu, Dejanović, kad kažem februar, mart, ja sam sigurniji u aprilu, u ovom momentu je jako teško reći. Dobro. Evo zašto. Veliki novac je važan. Ali očigledno je da je sad SNS upao u ove makaze. Nema više Nikolića da tako lako stignu ruske i St. Petersburgske pare. Nema sada ni takve tolerancije na zapadu, ono i svi govori, ja sam imao tu iskustvo kad se kandidovao onako, išao sam da proverim vodu oko predsjednika, pa vam predsjednici Evropske unije kaže, nemoj da vam kvariš dogovore sa Vučićem. Neće biti ti dogovore. Dakle, Vučić će sam, naravno, dobijati više iz SNS, on će vjerojatno zato i kombinovati parlamentarne izbore, ali verovatno će kao šahista morati da razmišlja možda i da prepusti Beograd,
nekom drugome, da bi vladao još 2-3 godine više duže na republičkom nivou. To su odluke koje on mora donese. Ako donese da ne ide na parlamentarne izbore, da prepusti Beograd, onda ćemo ga gledati još, govorim, vladu 2-3 godine, što ja mislim bi Srbiju bilo bolje, iskreno vam kažem, tih izbora na godinu, godinu i pol, ali ako odluči onako kako on voli da se tuče, fajtuje, sportskom smislu i političkom, onda imamo parlamentarni izbor. Ali oni će biti odlučeni pre dana izbora, to je sigurno, ne mogu da kažem na koju stranu, jer zaista Srbija je, kako vam rekla, jedna divna pesnikinja, velika tajna. Ono što ja trenutno znam da u Srbiji vama uopšte više nisu toliko važne stranke, strančice i pokreti, ali nastaju ono 20, 30, 40, videli ste kako ide s Tijaninim zakonom, videli ste kako ide sa grupom roditelja u borbi protiv nasilja, u Nišu, sa stanarima. Srbija se organizuje u horizontalne strukture. I pitanje je ko će pre doći tim građanima u pomoć, tako da sačekamo. Hvala vam, gospodine Janjiću, što ste odvojili vreme za nas. Poštovani gledalci, sada je pravo vreme da pogledamo najvažnije vesti iz zemlje i sveta, a odmah nakon toga u goste nam dolazi dr. Vanja Milošević, ginekolog akušer. Ostanite uz program naše Balkan televizije.